Petrovdan. Ne, ne, tamo posla. Evo, vidimo te posle one male kratke pauze. Svi smo se bili uplašili, je bilo zaista tako ozbiljno kako se pisalo ili je to malo prepozno? Pa dobro, mediji znaju to malo i da uveličaju i tako dalje. Međutim, ja se sada dobro osjećam, operisali me moj Toške. Jedan običan bruk, ali me strašno nerviralo to kad odem negde na svirku, znaš, ono, jednostavno smetalo me. I moj veliki drug i prijatelj Toške sa urgentnog centra kaže, dođi da to uradimo i tako dalje. Tako da sam ja pravo sa Jagnjijade u Jagnjilu, to je bilo 18. maja, već 19. sam legao u bolnicu, 20. me on malo recnuo, 21. me pustio kući. Evo me, hvala Bogu, ovde u prelepoj našoj Vrnjačkoj banji sa mojim dragim kolegama i Goci i Boba Zdravković i ostale moje kolege, da se večeras lepo družimo. I šta da kažem? Eto, hvala Bogu. Kažu neki zli jezici, zabranili su Erise. Šta to priča? Ne čujem od muzike. Ne, kažu neki zli jezici, Eri zabranio doktor seks. Nisam te čuo, izvini. Zli jezici kažu Eri zabranio doktor seks, je li to istina? Pa ne postoji taj doktor. Još se nije rodio, ko bi Eri Ojdaniću da zabrani što najviše volim. To je da pevam i da imam lepu devojku pored sebe. Naravno, za zdravog i normalnog čoveka seks je uvek potreban. I to seks stimuliše mene, daje mi tu pozitivnu energiju da bi ja zabavljao narod. To je to. To je to. Šta ćemo pevati večeras? Večeras pevam i sve što sam stekao, potrošit će neko i da sam pauk, mali pauk. Sve su to mega, mega hitovi. Večeras vidjet ćete. Kao i prošle godine i ovih godina ima da gori Vrnjačka banja. Zanima, ko ti je pružio podršku od kolega kad je bilo? Dosta me kolega, ne znam, ne mogu da setim. Čeda Čvorak, Miki Mećeva, Rade Petrović. Javio Saša Popović. Sale mi se nije javio. Ali je se dosta kolega interesovalo. Jelena Plavšić, Lepa Lukić, od koleginica, da mi ne zamere, baš je dosta kolega okrenuo telefon i kaže, Eki, šta je sa tobom, šta se događa, i svima njima hvala, eto, šta da kažem, toliko. Će biti neke nove pesme, da se nešto novo sprema? Znaš šta, ja toliko sada radim, toliko imam posla, posle ovog oporavka, što dva meseca nisam radio, tako da možda negde tamo na jesen ili na zimu uradim nešto novo. A za sada stvarno nemam vremena, jer se radi nemalo svaki dan. Radio sam, evo, Smederevo dva dana, radio sam 7.8., radio sam Požarevac. Večeras smo ovde u Vrnjačkoj banji. Za neki dan radimo Petrovdan, posle tamo radim tamo Blace, Jošanička banja i tako dalje, i tako dalje. Biće vrelo i ludo leto. Već je vrelo. Jero, hvala ti puno i drago mi je da te ponovo vidimo. Drago mi je i odavno te nisam video, super. Hvala. Super izgledaš, top si Delija. Hvala puno. Top čini.